Oho, kakvi slatki smajlići. A ja sam dobila takis. Kakva sreća. Wow, a ja imam roza popit u obliku srca. Pravi poklon, a mogu li ja da počnem? Hvala. Ja obožavam da pritiskam ovi dugmiće. I u čemu stvar? To nije prava igračka. To je žele popit. Britney je poludela. Da, to je dupla sreća. Blago meni. Jako, jako ukusno. Pravi užitak. Hej, Britney. Šta je? A mogu li ja da budem sljedeća? Dobro, hvala. Hoćete da vam pokažem foru? Doj da te poljubim, draga. Izvinite, ali moram vas pojesti. Da, ukus je super. Nedostaje samo sos, ali uglavnom sve prelepo. Dakle, devojke, recite mi prijatno. Da, najlepša kombinacija na svijetu. Mogu li sad ja da počnem? Naravno da možeš. Hvala. Ja obožavam plavu hranu, posebno čips. Da, to je prelepo. Mnogo bolje od običnog čipsa. Čekajte, a zašto mi postaje tako vruće? Ne, ovaj čips je bio ljud. Kako nisam primetila to? Gorim! Čekaj, šta piše tamo? Aha, sve jasno. Smiri se, Nikol. Sad ćemo ti pomoći. Gotovo. Hvala, drugarice. Onda mogu da pojedem još jedan čips. Aj, rano je. Izvini. Ukusno. I izgleda da počinjem. Da, počinjem da gorim. Devojke, u pomoć! Hajde, Britney, napred! Takvo olakšanje. Hvala vam puno. Nema na čemu i nama je bilo zabavno. A šta je to sa našim licima? Užas! Dobila sam slatku vunu sa žvakom. Jako sam srećna zbog toga. A ja imam cake popsi, super! To? Limuni, neću da ih jedem. Jadna? Ne brini, ja ću biti prva. Hoćete da vam pokažem trik? Eto! Wow! Koliko lepih komadića! Jedva čekam da probam. Da, to je mnogo slatko. Pitam se da li ću uspeti da napravim balon od ove žvake. Da, uspela sam. Treba pojesti što više žvake, onda će i balon ispasti veći. Bitno je sve dobro sažvakati. Gledajte! Svaka čast, Britney. To je bilo jako smiješno. Balon je pukao, ali žvaka je ostala. Bravo, bravo, to je bilo super. Hvala. Nikol, sad si ti na redu. Kako god kažeš. Jedva čekam da probam ovi kolači. Wow, kako su meki i slatki. A čokolada se topi ustima. Hoće još? Dobro, što imam još 2 komada. Da. Veoma dobro. To je bilo zabavno, ali vreme da idemo dalje. Ne, zašto si me podsjetila na to? Ne jedi me! Šta? Ne mogu da verujem. Verovatno mi se učinilo. Izgleda da toliko ne želim da jedem limun, da mi se pričinjava da priča sa mnom. Kako je kiselo. Ne mogu više, devojke. Možeš! Dobro, vi znate da ubeđujete. Eto vam, jeste zadovoljni. Poješću celi limun i neću ni trepnuti. Joj, ne mogu čak ni da gledam to. Još trenutak i gotovo. Bravo, svaka čast. Hvala, devojke, volim vas. Naše usne su postale obojene. Neverovatno. Šta nas čeka dalje? Ja sam dobila plavu krofnu. Baš je lepa. Ja sam dobila žute žele bananice, cool. A ja imam roze kolač, super. Bacite kocku, drugarice. Svi smo imali sreće. Dakle, ja ću da počnem. Ups, nisam uspela. Pa šta je to? Nikako ne mogu da je uhvatim.
Hej, vrati moju bananu. Ovu ću sigurno uhvatiti. Ja izgleda da je odletela. Smiri se, ti previše žuriš. Daj da ti pomognem. Neće. Nema veze, sad ćemo uspeti. Pa šta je to? A šta ako sipam sve odjednom? Da, jednu sam uhvatila, konačno. Baš je ukusna. Znači, sad sam ja na redu. Jedva čekam da probam svoju krofnicu. Kladimo se da ću moći da je stavim celu usta. Eto, to je bilo fantastično. Sljedeće, Britney. Da, ja sam dobila tako lep kolač, ali ima toliko krema da mogu da se isprljam. Zato ću pretvoriti ovaj kolač u burger. Ovako. Eto. Šta mislite? Zar to nije genijalno? A sada mogu probati. O, da, divno. A više krema mogu polizati. Jao, Britney tako privlačno jede. Blago njoj. A šta je to bilo? Moj vrat je postao roze. Kako smešno. I uši nam se obojili. Ajde da zatvorim oči. Wow, ja sam dobila marshmallow. A šta vi imate, jeli? Ja imam žele bombone. Oduševljena sam. A ja sam dobila Fantu. Neka brojalica odluči ko će biti prvi i to će biti ja. Pa dobro. Wow, kako veliko pakovanje marshmallova. Dugo ga nisam jela, a već sam poželela taj ukus. Imam ideju. Stavit ću marshmallow na štapić i ispeći ga. Tako će biti još ukusnije. A sad je vreme da dodam malo vatre. Da! Obožavam, to je jako zabavno. Kakva lepa zlata gora. Izgleda nevjerovatno. I ukus je predobar. To je bila odlična ideja. Svaka mi čast. Mogu li sad ja? Hvala. A Britney je tako privlačno jela marshmallow da sam i ja ogladnela. Dobro, što sam ovog puta dobila nešto ukusno. Obožavam žele bombone. Super su. Stavit ću ih na sto i pojesti za redom. Ovako. To je zabavno. Wow. Hej, skloni se od moje Fante. Ona je moja. I pošto si završila, znači vreme da je probam. Čekajte, šta je sa mojom flašom? Gledajte kako se trese. Znači da nije prava. Da, to je žele flaša. Blago meni. Vrti mi se u glavi. Jao, presmešno. Ne. Tresla sam previše jako i flaša se slomila. Pa nema veze, ostalo je barem nešto. Moje ruke postale su cele žute. I vama isto. Izgledamo smešno. Čekamo novu hranu. Ja sam dobila roze kitke. Nevjerovatno, ovo su dijamanti. Ja? Čudno. Neko opet nije imao sreće. Pazi da se ne pretvoriš u kokošku. Dakle, sad ću probati moj šećerni dijamanti. To je tako slatko i krskavo. Nevjerovatno. Zadovoljna sam. Hoćeš da probaš sad svoje jaje? Hajde. Dobro. Moje čelo. Uj, to je odvratno. Sirovo jaje, šta može biti gore? Hej, to je moje. I vreme da probam to. Ja obožavam KitKat, ali roze još nikad nisam jela. Što je? Moraš ga slomiti. Tačno, zaboravila sam. Eto. Hoćete da vam pokažem nešto? Imam dugačke nokte. Čokolada je prelepa. Topi se ustima. Hoćemo i mi. Nema šanse, ja sam već sve pojela. Šta je bilo? Mamice! Potpuno smo se obojili.
Ali to je smešno. Slažem se. Dakle, vreme je da sredim svoju kuću. Gledaj pažljivo. Treba malo magije. Eto, dočarala sam plastelin. Sad ću ga razvaljati i napraviti jedan veliki listić. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A sad ću seći pravougaonik i zalepiti ga na zid svoje kuće. O da, ispalo je divno. Napravit ću lepe šare. A sad mi treba šetkica i sladoled. Baš je ukusan. Sladoled mogu pojesti jer mi treba samo štapić. A ja ću početi da farbam svoju kućicu. Eto, sladoled sam pojela. Treba mi još jedan. Šetkica mi ne treba. Uzet ću sunđer. Da, on ostavlja baš lepi tragovi. Divno. Gledajte, sada to liči na ciglu. I još jedan sladoled sam pojela. Sada mogu napraviti nešto od ovih štapića. Da, sad ću nešto smisliti. Odlomit ću kraj. A sad ću to sve zalepiti na kuću. Tako je, nastavit ću da radim. Odlično mi ide. I na krov ću staviti malo. Gotovo, baš mi se sviđa. A sada to sve treba ofarbati. U crnu boju, naravno. Obožavam ovu boju. I dodat ću malo crvene. Šta se dešava? Šta je to? Vanessa! Jesam li te pogodila? Izvini, slučajno sam. Ja sam već obojila svoju kuću u roze boju. A kao ukras ću koristiti marshmallow. Da, poređat ću ga ovako. Baš mi se sviđa. Lutko, ti mi pomažeš? Super, mi smo odličan tim, baci kocku. A sad ću s pomoć ovog vajka dodati srca na zid kućice. Super, pogledajte kako to slatko izgleda. Ja sam oduševljena sam i moja lutka isto. A šta da stavim na krov? Neka budu ova srca na krovu. Da, to je divno. Ups, izvini. Marš od moje kuće! I ja ću ukrasiti svoj krov. Ali ne srcama naravno, nego slepim miševima. O da, ali ni to ni sve. Okačit ću jeziva krila. Sada moje kuće izgleda baš brutalno i mračno. A ja ću staviti beli okvir ekstra. I srce na kući. Gledajte, ono sija ekstra. A vidi moj krov. Da. S polja kućica izgleda ekstra. Buh! Nemoj da me plašiš. A vidi šta imam, Lutko. To je lepa, lepljiva traka. A mi ćemo napraviti takve pločice u tvojoj donjoj sobi. Vidi kako super ispada. A zidove ćemo ukrasiti roze mašnicama. Preslatko, jel da? A jednu mašnu ću staviti tebi. A baš ti dobro stoji. Čekajte, šta je to? Šta se dešava? Još malo. Tako je, još. Da vidimo šta je spalo. Komadići, da, to mi treba. Stavit ću ih na pod. Odlično. Ostalo je sve ofarbati u sivu boju. Mnogo mi se sviđa ova nijansa. Ekstra. Ali ni to ni sve. Treba okačiti zavese i luster. Ekstra. Ja obožavam sveće, tako da ću dodati što više. Stolice ovde. Sat i kamin. O da, moja soba je mnogo dobra. Lutko, sedi i uživaj. Ti si moja kraljica. Vidim da uživaš. Šta je bilo? Gledaj! Tu će biti sudopera. Pored špore. A ovo mali frižider. Eto ga. Stavit ću još police. Slatkiše. I ukrase. O, da! To je mnogo slatko. Moja kuhinja je skoro spremna. Jo, ali ja sam sasvim zaboravila na sto. Sad čekaj malo.
Točno! Na zid mogu staviti travnjak i cveće, tako? I naravno sto i stolice. Eto, sada možeš da sedneš i da jedeš. Pa, jel ti se sviđa? A vidim da ti se sviđa. Uzmi tanjirić za svoj doručak. Prijetno, Barbiko! Eto, posluži se. Da, moja kuhinja je ispala odlična. Svaka mi čast. O, da. Ne mogu da se nagledam na svoju sobu. Ona je odlična. O, kakav mekan tepih. Savršen za moju sljedeću sobu. A zid ću ukrasiti lepim zavesama. Dodat ću još roze krevet i rasvetu. Zatim lampu, noćni stočić i ormar za stvari. Vidi, jel ti se sviđa, Barbiko? Naravno da ti se sviđa. Mnogo lepo, sve divno. A lezi na krevet, odmori se. Tu možeš da spavaš i da radiš. Imaš prelep roza laptop, sve kao što voliš. Ja sam srećna kad si ti srećna. Šta? Platica? Okej, šta radiš? I ova mi ne treba, i ova. Kakav miris. Kod mene na tepihu će biti prave latice ruža. Da, a cvećem ću ukrasiti zid. Crno-crveni krevet. Da, mnogo lijep. Zatim maneken. I ogledalo. Pa, kako ti se sviđa, moja draga? Ispalo je jako dobro, jel da? Ovo je nevjerovatno. Ipak moja spavača soba je mnogo bolja. Ona je mnogo slatka i nežna. Ostalo je srediti posljednju sobu. To će biti kupatilo. Stavit ću kadu u obliku cipele. A na zid ću okačiti leptire. Tako je. I treba dodati još puno slatkih detalja. Aha, i ne smijem zaboraviti na toaletni stočić. Wow, koliko imaš različitih flašica. Ti baš voliš da se kupaš, jel da? Uživaj, draga moja. Šta, leptiri? Odvratno, ja imam nešto bolje. To su slepi miševi. Stavit ću ih ovdje. Zatim ću dodati sveće, slike i naravno sto. Da, crn kao moje srce. Ali ipak nešto nedostaje u trpezariji. Da, znam. To je krv. Da, obožavam krvavu boju. I ukus je super. Sipat ću krv u čašu. Da. A sada možeš da probaš. Jel ti se sviđa? Tačno posljednji dodir. I to je to. Vanessa, vidi. A vidiš šta ja imam? To je travnjak. Sad ću da sredim svoje dvorište. Stavit ću lepo drvo i to je to. Ovdje moja Barbika može da leži na svežem vazduhu i da uživa. Još ograda i to je to. Dvorište znači. I ja sam napravila svoje dvorište. Kako dobar pas. A moja Barbika će imati još i auto, znaš? A roze, naravno. A mojoj ne treba auto. Wow! Moja kuća je divna. To je najbolja kuća na svetu. Jako sam zadovoljna. Šta to pričaš? A moja kuća je mnogo bolja. Ja sam zadovoljna. A i moja lutka isto. Iskreno, obe kuće su lepe. Da, slažem se.